Hteli smo u pozorištu da ostavimo i zapišemo ono što nam se dešavalo ovih 20 godina prošlog veka i 20 godina u 21. veku. Tako da ova knjiga obuhvata 40 godina rada pozorišta i ljudi u pozorištu. Bravo. Držimo se one misli, ako se ne zapiše, kao da se nije ni desilo. Tako je. A mnoge su se stvari za tih 20 godina mog angažovanja u pozorištu dešavale u Pirotu, gde sam uvek ja imao i uspone i padove. Možda uspon mojom zaslugom, a padove zbog nekih drugih ljudi koji su učestvovali u kreiranju pozorišta. Da kažem, da, razumeo sam. Vi ostavljate za sebe jedan dubok trag kao čovek, upravnik pozorišta, ali i ovom knjigom koju radite. Nekako smo skloni tome da zaboravljamo. Ovo će biti upravo suprotno od toga, da se ne zaboravi. Baš tako, baš tako. Angažovao sam veliki broj ljudi koji su odavde pre svega Piroćanci. Angažovali su oko mnogih stvari vezano za pozorište, jer su vrsni poznavaoci pozorišnog života i sami su učestvovali u kreiranju politike, kao što su Tomislav Panajotović, Boban Mitić, Milan Paunović, Zorka Vasić, Dejan Ćirić, Butigan Vjekoslav. Sve su to Piroćanci koji su dali priloge za štampanje ove knjige. Svaka im čas, ja im se najtoplije zahvaljujem. Osim naših, malo pre ste mi rekli da ste izlazili van Pirota, jer se o pirotskom pozorištu i vama znalo i van Pirota. Tako je. Ja sam angažovao svoje saradnike, saputnike, upravnike pozorišta. Tako da imamo tri upravnika srpskih pozorišta koji su pisali za ovu knjigu. Lada Milosavljević iz Užica, sadašnji aktuelni Zoran Stamatović i iz Šapca imamo Zorana Krajića, čuvenog upravnika, selektora mnogih pozorišnih festivala. Iz Beograda Aleksandra Milosavljevića, pozorišnog kritičara. Onda Hubača, Željka Hubača. Hubač, da. Tako je, pisao je za ovu knjigu. A Dragana Bošković je dala i naslov ovoj knjizi. Napisala je jednu kolumnu gde je moj život i rad uporedila sa radom i angažovanjem Dragoljuba Aleksića, čuvenog onog koji je na... Iz aviona leto na, i držao i drža se zubi. Da, da, znam. I predložila je da... On je bio sinonim čvrstine u Dragoljub Aleksić, vežao na konopac i zubima se drži, avion leti. E, i ona je shvatila da ja imam nekakve veze sa tim i nazvala je Dragoljub Aleksić pozorišni akrobata. Aha. Mi smo posle ovde u redakciji našeg tima koji smo pripremali ovu knjigu, prihvatili taj naziv. A bilo je i drugih naziva od ovih ljudi koji su... Dobro, interesantno je ovo. Svakako da jeste. Onda poželjno je da se istakne da je Pavle Lazić prihvatio da bude, napisao je prvo divnu kolumnu o svoje saradnje sa Pirotskim pozorištem. Da? Gde je režirao Neprijatelj naroda Ibsena i ta nagrada, ta predstava je dobila sva priznanja i proglašena najboljom 99. godine za Pirotsko pozorište. To je i najveći uspeh na Joakimu, je li tako? Na Joakimu, da. Koji je, mi smo dobijali i druge, ali obično do drugog mesta doguramo, a kad bude za prvo, onda
nas mimo iđu. E, ovde nas sad nisu i mi smo tu prošli najbolje. Zatim, pisali su Boris Čakširan, čuveni kostimograf koji je obukao sve naše glumce u poslednjih nekoliko decenija. Tako je, da. Poznata jedna ličnost. Milanka Berberovi, takođe profesor fakulteta, je učesnik u mnogim našim predstavama i sama je bila kostimograf ove predstave koja je dobila nagradu. I evo, tu smo ti ljudi koji su se pokazali dobri i angažovali se da ovo pozorište zabeleži šta je urađeno u vreme kad su oni bili saradnici sa našim Piroćancima. A to je interesantno, kroz priču o vama, kroz priču o pozorištu, beleži se istorija jednog vremena. Upravo tako. Upravo zato i radimo ovo sve. Ja sam zato angažovao sve što se tiče sa strane, a tu su i ovi naši saradnici, recimo ga, iz ove, sad malo se... Pavle, Čedomir Krstić, Radmila Vlatković je pisala takođe u ovoj knjizi. I to na jedan interesantan način. Pisala je o Peri Đorđeviću, koji je sve naše knjige, programe ilustrovao, i o majci Pavla Lazića, koja je posle odigrane ove predstave organizovala izložbu u galeriji svojih radova, jer je ona akademski slikar. Ako se dobro sećam, a mislim da sećam, u vaše vreme, je igrana ona istorijska predstava s obzirom na to kakve reakcije izazvala Mrešćenje Šarana. Upravo jeste. Ta predstava je odigrana 4.4.84. godine. Aleksandar Popović, autor te knjige, na okruglom stolu posle predstave napisao je u programu predstave Aleksiću: ovaj datum biće crvenim slovima upisan u istoriji ovog pozorišta. I potpisao. I bilo je tako. I ispostavilo se da evo o toj predstavi i sada ljudi koji su je imali prilike da vide, jer ona samo jednom igrana, i sad je se sećaju i o njoj, nju pamte. A mnoge su predstave videli, čak si i njih ne seća. Bio to je sukob u političkom ambijentu Pirota. Predstava je zabranjena gore u Beogradu, se napravila čitava revolucija oko predstave i Pirot se našao tu u žiži događaja. Bog me jeste, ali se desilo da su nam uskratili da tom predstavom mi idemo dalje. Da. Bilo je reći da već u maju mesecu 84. godine susreti su bili u Zaječaru. Trebalo je da sa njom nastupimo. A onda bismo sigurni smo prijavili se za Serino pozorje. Verovatno bi možda i tamo otišli. A onda, kada bi se sve to sklopilo, Pirotsko pozorište bi bilo nagrađeno na taj način što bi mnogi glumci, ja to s te strane gledam, došli da postanu članovi ove družine koja može da iznedri jednu... Ko su bili tad savremenici politički? Ko su bili ljudi koji su slušali vlast gore i... Pa sad, da li su nekoga slušali ili su sami bili ubeđeni, to... Ja ne bih mogao da... Naravno, vi znate ali... ono vreme i političke pritisa kakav je bio. E pa, da pomenem jedino, ali nije to možda lepo, sad nije tu, Ljiljana Zlatković je bila jedna od... Zagovornika. Zagovornika, da, predstava, i Ljubiša Đorđević je uz nju... Ljubiša Đorđević, da. Jeste. A ko je bio predsednik opštine? Desko Petrović. U to vreme je bio, još nije bio
ili je bio Dečko Petrović. Dobro. Nije bio. Nije bio predsjednik. Izbacit ću to pitanje. Kasnije. Sad, pisati knjigu, pomenuli ste sigurno 20 imena. U kojoj ste sad fazi? Šta se sad događa? Knjiga je uz pomoć Andreja Jovanovića. Andrej Jovanović je odigrao ulogu urednika, da tako kažem, i sredio je knjigu do te mere da ona čini jedan dragulj, bih rekao, knjige koja će se pojaviti uskoro. Mi smo imali veliki broj ljudi koji su iz pozorišta angažovali i iz sredine. Da. I to su bili ljudi koje smo nazvali priređivači. Znači, tu su Dejan Glišić, organizator pozorišta, Zora Vasić, Zorka, da, bibliotekarka, da, 1. maja, jedini živi član programskog saveta Mreže Nekšara. Zorka, dobro. Ona je jedino, i ja sam nje, drugi put. Zatim, Jovan Vasić je lektor. Da, suprotnjen. Slađana Petrović, organizator. Nikola Nikolić, šef računovodstva Pirota, pozorišta. Milica Spasić iz Doma kulture. Neda Antić iz Muzeja Ponišavlja. Gradimir Filipović i ja. To je tim ljudi koji je radio. Koji je doprineo da ova knjiga bude spremna i ponuđena za štampu. Rekli ste da štampa Pi Press. U koje to fazi sad? Kad očekujete? Čeka se samo još saglasnost Ministarstva kulture i opštine Pirot da dodaju još malo sredstava. Mi smo, naš trojica direktora, aktuelni direktor Lazar Penčić, Grada Filipović i ja, obišli značajno veliki broj preduzeća. Dobra. U Pirotu i naišli na odziv, tako da smo sakupili dosta para, ali opet nedostaje jer je knjiga veoma skupa. U ovo vreme štampanje samo iznosi 186.000 dinara. Da. To su veliki poduhvat, jeste. Bog me jeste i nadamo se da će, kada do kraja budemo sad, za neki dan očekujemo izveštaje jednog i drugog, ovog, da damo znak da se štampa. A kad planirate, sad je malo to teže, kad planirate promociju knjige, pretpostavljam? Čim bude gotova, 10 dana iza toga ćemo obavezno napraviti puno. To sam zaboravio da kažem, izdavač će biti Muzej Ponišavlja. A, bravo. Da. To je kulturna institucija koja je prihvatila, Saša Jovanović je prihvatio. Da. Gospodine Aleksiću, vraćam se početku kao dete pozorišta, kao neko koji je rođeni Piroćanac. Izražavam maksimalno poštovanje prema vama kao čoveku, prvo kao Piroćancu, vrednom čoveku. Drugo, kao uspešnom upravniku pozorišta, direktoru, kako što zvalo. Hvala, to je... Da, i sada kao autoru, da moram još jednom da kažem, jedne knjige, jedne istorije, da se ne zaboravi vreme i da se ne zaborave brojni vredni ljudi koji su gradili ovu kuću. Bog mi, hvala. Trudimo se da tako bude. To nam je bila i želja. Ja sam ubeđen da će knjiga naići na pozitivan odjek kad budu ljudi došli do nje i imali mogućnosti da je prelistaju, a trudimo se da bude veoma kvalitetno štampana i sa mnogo ilustracija, mnogo fotografija. Sve ona će biti u boji i... Bravo. Evo vam ruka, iskreno. Hvala, živio. Još mnogo godina vam želim da živite i da radite.
To ćemo vidjeti. Da.